Mirko, dobar dan. Dobar dan. Kako si? Pa dobro je. Reci mi, s obzirom da si došao iz Verone, jednog od najlepših gradova, ne samo turističkih, nego i industrijskih centara, reci nam, hajde neke utiske, bar za početak, šta te najviše oduševilo, šta možeš da nam preneseš, šta je tebe fasciniralo i šta bi preslikao našu malu lokalnu samoupravu? Svakako, bio si u pravu, Verona jeste jedan od najlepših gradova Evrope, ali malo ko zna da Verona i sama oblast Veneto u kojoj se nalazi Verona jeste jedan od vodećih industrijskih regija u celoj Evropi. Naime, Veneto i Lombardija su motor pokretač industrije cele Italije i naša poseta delegaciji njihovog rukovodstva gradskog je u stvari išla u tom pravcu. Dočekao nas je u palati Barbieri zamenik gradonačelnika gospodin Alberto Bozzo. Imali smo sastanak koji je organizovan na, moram da kažem, jednom zaista veoma visokom nivou. Njihovi vodeći privrednici iz cele regije su bili prisutni na njemu i tu smo razgovarali o nekim modelima i oblicima neke naše buduće saradnje. Dakle, bili su predstavnici njihovog preduzeća koji se bavili upravljanjem otpadom, dakle, pre svega reciklažom, izuzetno su zainteresovani za takvu vrstu saradnje, obzirom da oni posluju ne samo u Italiji, već i u zemljama koje su u okruženju. Koliko se ne varam, to je jedan od najvećih reciklažnih centara u Evropi, tako? U Italiji svakako, samim tim i u tom delu Evrope. Bili su predstavnici njihove kompanije koja se bavi proizvodnjom i distribucijom električne energije, kao i proizvodnjom nekih, da kažem, elementa koji imaju veze i sa uličnom rasvetom, LED rasvetom i svim oblicima potrošača električne energije. U tom smislu, jedna vrlo jako ozbiljna kompanija sa godišnjim prometom gotovo preko 900 miliona eura. Većina njihove kompanije funkcioniše na principu modelu, tačnije javno-privatnog partnerstva. To je model koji kod nas upravo i zaživljava i imaju jak menadžment i veoma su posvećeni poslu i biznisu. Dakle, bili su predstavnici pre svega tu gde ja lično sam video da su najveće mogućnosti za saradnju njihove kompanije koja se bavi skladištenjem i distribucijom agrokulturnih proizvoda koji se kasnije distribuiraju na pijace ne samo širom Italije, već širom Evrope. Dakle, pritom ne mislim samo na severnu, istočnu, zapadnu, na svim stranama su i zaista su jedna jako ozbiljna kompanija, veoma su zainteresovani za saradnju ovde na ovom prostoru, pravljenje jednog centra koji bi se bavio otprilike sličnim stvarima kao što se bave tamo u oblasti Veneto. Moram da navedem da je sastanku prisustvovao i predstavnik kompanije konzorcija ZAI. To je, za one koji ne znaju, najveća evropska kompanija koja se bavi, tačnije, to je Cargo Centar. Cargo Centar, upravo vidim prospekt i slajd koji ide na tvom ekranu, ne znam da li možemo da ga snimimo sve vreme. Radi se o najvećem Cargo Centru u Evropi, mogu tako da kažem u Evropi? Tako je, sasvim sigurno, on se prostire. Šta su oni povezali? Oni su povezali sve prirodne karakteristike i pogodnosti, rečni, drumski i železnički saobraćaj. Upravo tako, na 400 hektara se nalazi taj ceo kompleks tog konzorcijuma. Oni su spojili i rečni, i drumski, i železnički, i avio saobraćaj u jedno čvorište koje ide dalje za Evropu. Ljudi imaju ideju da se šire dalje ka istoku. Posebno im je zanimljivo područje Balkana i negde Beograd i mogućnost koje nudi Beograd, odnosno putna mreža, infrastruktura, i železnički, i avio, i rečni saobraćaj koji imamo ovde kao potencijal mogući za sve to, veoma zanimljivo za njih i pokazali su želju da, ajde da kažem, otvorimo razgovore. U pitanju je bratimljenje dva grada, Obrenovca i Verone. Šta možeš nešto više da nam kažeš o tome? Mi smo tu proceduru praktično ovom posetom i započeli.
Uskoro će nam, konkretno na adresu opštine, stići propozicije i sve ono što mi trebamo da ispunimo i popunimo, da bismo i formalno ušli u tu proceduru. Grad Verona je pobratimljen sa nekoliko evropskih i svetskih metropola i po onome što sam ja mogao da vidim i po njihovom rukovodstvu i po celoj tamo atmosferi koja je vladala, oni su veoma raspoloženi da se Obrenovac kao gradska opština i grad Verona pobratime. I to je nešto na čemu ćemo svakako raditi u budućnosti i čemu ćemo posvetiti sve svoje aktivnosti. U tom pravcu će to otvoriti mnoga druga vrata, pre svega upravo sve ono što smo pričali oko privredne saradnje, investicije, Obrenovac i otvaranje novih radnih mesta. Sada reci mi, Mirko, molim te, jedno od najposećenih mesta svih Obrenovčana, autobus u kome se provodi dosta vremena, više neće ići istom putanjom, odnosno istom trasom. Na koji način će se promene izvršiti i kada će to biti? Pa, to je sve u skupu jednog projekta koji smo, ajde moram da kažem, naše službe i preduzeće javnost su prilično studiozno prišla, dakle sve je uređeno sada sa sekretarijatom za saobraćaj u saradnji i koordinaciji. Dakle, ideja je bila da iz ulice Kralja Petra, gde su koje se nalaze dve škole, izmestimo teški teretni saobraćaj i autobuski saobraćaj. Vođeni tom idejom, u trenutku kad su stvorili uslovi u ulici Kralja Aleksandra I, koja je zapravo i predviđena da se izmesti kao jedna vrsta obilaznice oko Obrenovca, paralelno sa time i taj teretni saobraćaj i autobuski, dakle, linija 860 više neće imati stavište, čuveno stavište kod Cemarketa i stavište na Vašarištu kod Topolica. Znači, ta dva stavište se ukidaju, tako? Tako je. I to će biti od 1. marta. U principu, ja negde i bavljanje politikom vezujem usko za tu temu. Znači, mi ovde jesmo u stvari kao servis građana i radimo u službi naših sugrađana. Naš interes jeste da stvorimo što bolje uslove za život. Sa jedne strane vezano i za komunalnu infrastrukturu, sa druge strane vezano za nove investicije i nova radna mesta. I to je negde, ajde da kažem, na čemu i predsednik i ja radimo bukvalno danonoćno i tome smo izuzetno posvećeni. Dakle, nećemo se zaustaviti na ovoj fabrici u Bajiću, upravo ovim, to je ključ cele ove posete, pravimo i stvaramo uslove i prostor da dovedemo još investitora, naravno. Reci mi, samo kad mogu da se očekuju početci radova i do kad je planirano da se završi, kada je Barić u pitanju? Početak radova na fabrici u Bajiću će biti kroz nekoliko nedelja i moram da navedem, znači da će to svakako biti javno ispraćeno. Dinamika radova je predviđena tako da do kraja ove godine već neki proizvodni proces krene u toj fabrici. Sad, znači, uvek postoje neki faktori koji mogu da utiču, ali ja prosto, znači, isto kao i svi naši sugrađani željno očekujem kompletnu realizaciju s celokupnog ovog projekta, koji će sasvim sigurno promeniti i sliku Obrenovca i samu situaciju u našoj opštini, naravno, na bolje. Mirko, još nešto, samo čuo sam da krpite rupe po putu, to je tačno ili nije? Dobro, što se nas tiče, građevinska sezona za iz naše javne preduzeća i za Beograd put praktično nije stala, kao što vidite, lepo je vreme, iskoristimo sve lepe dane i u decembru i u januaru i evo sad u februaru, u toku su radovi u ulici Uzun Mirkovoj, Aleksandra Aca Simovića, Kneza Sime Markovića, asfaltiramo jednu deonicu u naselju Dubrova u Stubinama. Dakle, te ekipe Beograd puta će uskoro i u Baljevcu raditi na nekom, da kažem, pojačanom održavanju i na tim nekim ulicama gradskim gde su, ajde da kažem, se otvorili neke rupe nakon zimske sezone. Mirko, hvala ti puno, moram da priznam da si bio najozbiljniji gost, samo tako nastavi i ako mogu da ti se zahvalim u ime svih Obrenovčana što si svrsishodno građana. Hvala ti još jednom što si izdvojio vreme i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala vam.